Pozdrav svima ljudi, Muđa ovde i ljudi dobrodošli u novi klip i ljudi moji, danas ćemo raditi jedan klip gde ću da vam pokažem još jedan trik koji sam naučio sam ga odavno, mučio sam se dosta da ga naučim i htio sam danas da vam pokažem, neću vam pokažem tutorial, ali pokazat ću vam danas kako izgleda taj trik. Ovo je meni jedan od najomiljenijih trikova koje možete da radite sa par karata i uvek možete da radite bilo gde na ulici, za stolom, sa društvom, bilo gde, možete da radite bilo gde, mnogo je dobar efekat. Svi se iznenade kad uradite trik, svi su skeptični šta se uopšte dešava, niko ne može da veruje i svaka reakcija je what the fuck, kako si to uradio. Znači bukvalno pokazao sam starima, pokazao sam mlađima, pokazao sam ljudima moje godište, svi su poludili kad su vidjeli ovaj trik i jednostavno htio sam da vam pokažem svima vama jer sam siguran da će da vam se svidi. U pitanju je jedna verzija 3 card Montea. E sad, ako ne znate šta je 3 card Monte, bukvalno to se koristilo za uzimanje para od ljudi na ulici i tako dalje i tako dalje. Bukvalno šta se dešava, imamo dvije crne i jednu crvenu kartu, Cats As, Cats Detelina i imamo trojku srce i vi morate pratiti trojku srce i onda se miješaju onako karte i vi morate pogoditi gde je trojka srce. Mogu da vam pokažem u sljedećem klipu kako se radi ta fora, da bukvalno nikada ne može da prevale taj koji gleda, niko ne može da prevali bukvalno kako nije tu karta kada je pratio. Iako radite to sporo, bukvalno oni gledaju kako vi mešate karte i opet ne mogu da prevali gde je. Isto kao ono kada imate tri čaše, stavite loptu ispod jedne i onda mešate i oni ne mogu da pogode nikad gde je loptica ispod koja čaša. Bukvalno ta fora samo sa kartom. E, verzija 3 card Montea koju ću ja danas da vam pokažem je malo drugačija, ovo je više magična verzija 3 card Montea, više za zezanje ovako, ali također ja mislim da se i ovaj trik koristio za uzimanje novca na ulici. E sada, ti što uzimaju novac na ulici, to je mnogo zajeban slučaj, bukvalno imaju lika koji radi tu foru, onda imaju još dva lika iz istog društva koji kao pokušavaju i uvek pogađaju i uzimaju mu pare, a to je sve jedno društvo koje samo želi nekog trećeg da napali, da dođe kao ovi pobeđuju, mogu ja sigurno, i onda vas puste da pobedite par puta i onda samo jednom promašite i uzmu vam sve pare i nema povratka, nema ništa, spakuju se i odu. Bukvalno je ta fora. E sad, da ne dužim više, da se ne grupiramo, uradit ću vam ovaj trik. Ja se nadam da ćete vi da uživate, uradit ću sve polako, sve ću ono po PS-u i ja se nadam da će neko moći da provali kako bez da gleda tutorial i tako dalje. Inače, Andrew Kelly, to je jedan mađioničar iz Engleske, on je ovaj trik uradio na The Ellen Show i taj trik mi je od tad ostao u glavi, znači to je neverovatno kako je on uradio, kako je lijepo izvao. Ja sam taj trik tada prvi put video kada je izašao taj klip, od tad se pitan kako je to uradio dok ga nisam naučio. Tako da, ajmo da pokažem kako izgleda ovaj trik. O čemu je fora, vidjet ćete, pratite damo. Ja ću sad za početak, za grevanje, ja ću radim ovako. I pitam vas da je dama. Vidjet ćete, normalno kažete da je dama ovdje, tako. Sad, ja ću pretpostavim šta ćete vi da kažete, možda neko ima drugo mišljenje, ali ja ću pretpostavim šta ćete vi da kažete, tako da jebi ga, šta da vam kažem. Prava fora je kad ubacite još jednu kartu. Znači, ubacite još jednu kartu, a to je devetka srca. E sad, devetku srca sam ubacio zato što je lep kontrast, možete da vidite razliku između ove dve karte, ova je crvena, ova je crna, ova ima sliku, ova nema, ova ima dosta srčića, tako da razlikuje se dosta i možete lagano da pratite. E sad, ono što će na ulici najviše da vam urade, pokazat će vam karte i onda će kažu uzmi damu i vi ćete da uzmete damu, ali u stvari nije dama, razumete, u tome je cela fora, u tim malim pokretima ruke. E sad, kada vas pitaju, znači, e, uzmi damu i vi pogodite, na primjer, onda ubacujemo treću kartu. Treća karta tu da vas zbuni načisto, jer ćemo da imamo tri karte, a dve su iste, kao što možete da vidite. Dve karte su iste, ali nećete da pratite te dve karte, pratit ćete samo damu, je tako? Znači imamo devetku, znači ne pratite devetku, pratite damu. Devetka je tu samo da vas zbuni. Sad, ako ja stavim damu dole i držim devetku ovde, vi već pratite pogrešnu kartu. Jeste vidjeli ovo? Znači već pratite pogrešnu kartu. U tome je cela fora kod ovog trika. Ili, na primjer, ako ja stavim devetku dole, a dama je ko mene u ruci. Znači, dama je ko mene u ruci, kao što možete da vidite. Znači, ko mene. I uradimo ovo. Pazite sad. Gdje je dama? I sad ćete vi kažete, pa ko tebe u ruci. I opet niste provalili što sam uradio. Jeste vidjeli ovo? U tome je cijela fora. E sad, sklonit ću damu sa strane. Sakit ćemo je ovdje da je ne vidite. Ali vidite, ali kao da je ne vidite. Imamo dve karte. Sad je mnogo lakše da pratite, ali tako? Dve karte mnogo lakše da pratite.
Ja ću vas pitam gde dam. Vi ćete da kažete, pa evo je ovde. Pa, iskreno nije tako. Vidite u čemu je fora. U tome je cela fora. E sad, šta ćemo sada da uradimo? Ubacujemo još jednu devetku, da ovo bude malo zanimljivije, jel tako? Tako da, imamo devetku, imamo damu, imamo devetku. Sad, cela fora u ovom triku jeste da ja nisam koristio dve devetke. Ja sam koristio tri devetke. A dama je sve vreme ovde, jel tako? Sad, glavna stvar. Sad ću malo da vam olakšam. Stavit ću damu ovde. A devetku ću sklonim ovde. Sad, verovatno će svi pomisle, e, muđo, slago si nas, stavio si damu ovde ili nemam pojma nija. Ne, stavio sam damu stvarno ovde da vam olakšam. Ali, koja je fora kod cijele ove igre? I to je ono gde bukvalno svima ono razbijete mozak. Jeste, u 3 card monte, ako ja želim da vi pobedite, vi ćete da pobedite. Ako ja želim da vi izgubite, vi ćete da izgubite. U tome je cela fora. Kamera gore, kamera gore, kamera gore. Eto ljudi, ja se od srca nadam da ste vi uživali u ovom klipu. Ako jeste, ostavite like, share i subscribe. Ovo je bio mnogo zanimljiv trik i jednostavno ovaj trik obožavam zato što je tako moćan, kraj je premoćan, sve se dešava ispred čoveka, čak ja kada radim ove trike obično tražim da mi ispruže ruku, tako da im stavljam sve karte u ruku i to im se sve dešava bukvalno u njihovoj ruci i ja mislim da magija koja se dešava u nečijim rukama je mnogo jača nego koja se dešava u našim. To je rekao jedan učesnik Penny Teller Showa, ne mogu setim kako se zove, ali je bio u pravu skroz. Eto ljudi, ja se nadam da ste uživali. Ako jeste, ostavite like, share i subscribe. Mi se vidimo u sljedećem klipu. Ako želite tutorial za ovaj klip, to je za ovaj trik, ne znam da li ću moći da ga napravim, ali ono, vidjet ćemo da li ću ga napraviti, jer je ovaj trik stvarno dobar i ne želim da sad to bude svima dostupno i nemam pojma ni ja. Tako da, uživajte, vidimo u sljedećem klipu. Ovo je bio Muđa i mi smo radili danas 3 card monte magic trick. Veliki pozdrav, apa, rapa, pa, i pi.